ja sam nekako uvijek jako želela da budem glumica i najviše volim na svetu svoj posao, baš sam onako zadovoljna svojim izborom, ali nisam bila uvijek apsolutno sigurna, to jest nisam sebe gledala kao taj talenat koji je taj bogom dan, koji se stvarno jako retko desi i mi tačno u našim krugovima znamo ko su ti bogom izabrani da budu baš glumci. I onda sam ja nekako više to glumu posmatrala kao neko polje u kojem ja razvijam zaista nešto što jeste glumački talenat, ali sam istovremeno nikad nije prestalo da mi bude interesantno i mnogo šta drug, moja porodica se bavi, je u biznisu, znači ja sam odrasla u nekom potpuno drugom svetu gde su drugi prioriteti, gde su drugi pogledi na svet i onda mi je nekako taj i analitički, štreberski pristup analiziranja, ne znam, sopstvenih grešaka, to tuđih uspeha i tako dalje, na kraju i to kad prezentuješ nešto, prodaješ, pošto se moji bave i prodajom, ja sam se jako iznenadila kad sam eto dospela na Berlinale i kad su me poslali na pitching zbog dobrog engleskog. I tu smo imali kao speed dating, menjanje tih klijenata koji su bili potencijalni kupci. Ja sam jako veliku tremu imala i baš sam bila bez samopouzdanja, kao kako ja to da radim, ja to nikad nisam radila. I posle trećeg sata sam rekla, pa ovo isto ko na sajmu automobila, sam baš bolje, ali pričaš o svom filmu. Nije kao neki drugi proizvod, nego nešto što si ti stvarao i čemu si učestvovao. Tako da samo mi se to nekako šire otvara i vidjet ćemo gde će to da dovede.